Ođo, svađaš li se ti sa ovo tvojom? Ma kako se ne svađam, Gangula, skoro svaki dan? A i ja, brate, non stop. A zbog čega se vi svađate? Jedne godine tašti, njenoj majci kupim za novu godinu parcelu na groblju, grobno mesto. Sljedeće godine joj nisam kupio ništa, ona me pita, a zete čudo mi nisi ništa kupio, pa reko tašta, niste ni prošlogodišnji poklon iskoristili. I ova moja se naljuti na mene. Ti si lud. Evo ova moja, na primjer, pre neki dan stoji gol ispred ogledala, i kaže, osjećam se debelo, ružno, staro, reci mi neki kompliment. A ja kažem, draga, imaš odličan vid. I tako je počela svađa. A mi onda nabacivala šta da je kupim za godišnjicu braka, kaže, nešto što ide od 0 do 100 za par sekundi. Ja je kupio vagu za merenje, i tako je počela svađa. Jedan dan gledam ovo svjetsko prvenstvo i ona me pita, dragi, šta ima na TV-u? I ja rekao, prašina. I tako je počela svađa. Upali me jedno jutro auto, vežem prikolicu, čamac, sve i krenuo na pecanje. Usput poče grmljavina, nevrem, upalim ja radio, zoćo, kažu, ceo vikend će da bude takav, ja šta ću, vratim se kući. Skinem se polako, vratim se u krevet i šapnem ženi, vreme je loše. A ona odgovara, ma ćuti, ovaj moj budala otišao na pecanje. Tako je počela svađa.